Orkestar Saše Pavlovića i ove godine pred sabor najboljih trubača u zemlji imao je generalnu probu pred domaćom publikom. Predstavio se repertoarom sa kojim nastupa, ali i posebnim izborom pesama sa kojima učestvuje u finalu prve trube Dragačeva. Vrlo je bitno da ono, ako već pratimo trubu, sviramo tu, bavimo se tom vrstom muzike, onda moramo i pratimo trendovi i naravno da budemo u samom vrhu trube. Truba je za nas stvarno jedna najvažnija stvar, samim tim i guča. U Guči dolazi svake godine 16 do 18 najboljih orkestara Srbije. Nama je samo čast da se pojavimo između tih 16-18 orkestara svake godine, a kamoli da dobijemo, kao što očekujemo, i neku od glavnih nagrada ove godine. Prošle godine ova tradicionalna manifestacija izostala zbog epidemije. Izostala su okupljanja, svirke, kontinuitet u uvežbavanju i to se osjeća, kaže Pavlović. Da učestvuju u kvalifikacijama, kaže Mario, najavljeno im je dve nedelje pred nastup. Da li će biti Guče, da li neće biti Guče, pa ovo će biti Guče i onda nama javljaju na dve nedelje pred kvalifikacije za Guče. Za dve nedelje gotovo nemoguće pripremiti kvalitetan nastup za to učešće. A mi smo evo uspjeli i ove godine da se kvalitetno pripremimo i da, nadam se, iznesemo to sve od kvalifikacije u Guči i da u Guči osvojimo i neku od nagrada. Znate, na saboru iz svakog kraja zemlje dolaze i pesme iz njihovog kraja. Mi ćemo ove godine, recimo, da osviramo pesmu iz našeg kraja, Čije je ono devojče, i kolo po izboru. Mi smo izabrali neki naš čoček pod nazivom Pirotska zavrzlama. Orkestar Saše Pavlovića učestvovaće po šesti put na Dragačevskom saboru trubača u Guči, koji se održava od 13. do 15. avgusta.